Zdravo svima, dobrodošli u još jedan novi klip. Danas ćemo pričati o tome kako da zečeve spasimo u toku vrućina. Kažemo preko 30 stepeni. Jedna od varijanti je, kao što vidite, ventilator. Ima više varijanta, tako da sad ću ja u nekoliko stavki da vam kažem šta vam sve treba. Evo, ulazimo u našu farmu. Sad ćemo upaliti svetlo. To su naši kunići. Znači, postoje više varijante. Jedna od varijanta je, kao što ste vidjeli, ventilator koji je uključen. Trenutno sada imam jedan jer je kritičnije mi je napolje jer ovdje imamo ovako detelinu gore. Pa ih čuva od sunca, a napolje imam lim gore i onda se to ugreje i onda im pustim napolje ventilator. Ovako. Druga mogućnost jeste ta da im stavljate hladne flaše ili ako imate one kao one led kocke da im stavljate u kavez. Znači stavite u toku noći u zamrzivaču i onda u toku dana, to jest jutra kada ustanete, stavite i u kavez i ne morate da brinete, ništa im neće smetati hladno. Oni više podnose hladno vreme nego vruće. Isto tako nemojte u toku leta da pustite ženke da se pare, jer u toku trudnoće, toku okota može ženka da ugine, tako da vam to nije potrebno. Znači ja šta izvedem do maja meseca, to je to, posle tek u septembru pustam ženke da se pare, tako. Jedna od trećih u stvari varijanta je ta da im stavljate konstantno ladne vode, znači na jedno sat vremena. Menjate znači vodu, hladna voda. Oni će u suštini sami ovu detelinu, ovo seno već raskopaju i naprave da leže na samoj daski, jer je onda tad im je hladovina, možda vidite sad. To su mi u suštini ženke sa mladima, a ovdje su mi mužjaci. I napolje. Znači, nemojte nikako puštati ženke da se pare toku leta. I vodite dobro računa kad ogreje sunce da im menjate vode. Uključite ventilator ili klimu ako imate. Hladna voda, opet kažem, i samo hladna voda, ventilator, klima ili probajte sa tim flašama da punite vodom, u zamrzivač stavite u toku noći, to će da se zaledi ujutru kad stavite u kavez. Oni će na to verovatno ležati, tako da će da se hlade s tim. Tako da to je to. Vidim da ste me dosta toga pitali, komentarisali u videima, pisali privatne poruke, tako da ajde odvojio sam jedno 5 minuta da vam samo kažem šta možete učiniti. Tako, tu je grb Crvene zvezde, nadam se da ima oni koji vole zvezdu, a i oni sigurno koji ne vole jer će da mi hejtuju, ali dobro, veliki pozdrav.